Da, on devojka. A to, recitacija. Da, recitacija. Kakvi su komentari ispod? Katastrofa. Da? Katastrofa. Šta vređaju te? Makar, alo, budalo, šta si napravio od sebe? Ali ima neko da kaže. A ima, ove devojke, jao, što si čekaj, sladak, da ga utešim. Čast. A ti sebe snimao dok recituješ to? Ma ja bi u studiju, ona gluva soba. A sve? Laže. A kakve su komentari na ovo moje gostovanje? Gde? Ovde. Gde ti gostuješ? Ovde. Generalno, mislim, ovde, biti top. Sanje. Meni Mihiću si top. I Đedoviću si top. Meni si ti osvežio reality. Nama, ja... Nebitno da li je to da, dobro ili nije dobro ja po tebe. Meni si osvežio učeš. Reality, kao... Uvek se raspoložim kad te vidim. Ti ne jebeš živu silu. Pozitivno. Ja ovi sam... ispadaju smešni koji ti daju... Ja sam tri put probao, ti gledaj, Miki, pusti me, ne znaš. Ne znam, i evo, tako je u pravu si, ne znam ja. Ali a ovi što se trude da ti objasne. Ne, oni se trude i iznerveraju me. Mislim, ti... to je to ali žele ti svi dobro ti koji ti govori. Ja veruj. Znam, Miki, ali drugo, evo sad ti ja sedimo, pa mi ti daš savjet. Super. I ja ne dajem tebi savjet. Ne, ne, ti kažem ti. To ne prihvataš. Ne, kažem ti ovako. A onda dođemo, sednemo tamo za sto. I totalno drugo priča i znam zašto. Ovako, brate, pusti me. Znam zašto. Evo sad, neću njih da branim. Jel ti dođeš i njima pričaš, brate, nikad više, koje jebe, završila je sa mnom. I ti mi dođem uveče i vidimo vas dvoje zajedno. I onda oni popisaju, čekaj šta sam dobro, ja potražio. Ti znaš da sam budala i da to što znam, kaže ja sam digao ruke, ali oni, znaš, bude im krivo posvetiti vreme, bude im žao. Pa kažu, nemoj šta u pravu si, podržete i ti uradiš kontra i oni onda naravno znaš, da popizda. Ali kad znaš da ću to pogaziti, da je nemoguće... Pa objasnio sam im sinoć to. Ma ne, opet će oni isto tako da... Šaki, samo šta ti osjećaš, radi, boli tu... Osjećam da sve što radim da je pogrešno, ne osjećam, nego vidim. To je dobro. Ali ne možeš protiv toga. Ne mogu protiv toga. Pa realno. Možda bi, ne, znaš kako. To je ono što bi ali baš volao da to da je, imaš 20 godina, ipak smo ja i ti u nekim zrelim godinama i to. De, znaš, ipak ti, što kažu ljudi, imaš ime i sve to. Znaš, treba dostojanstvo neko da sačuvaš, ne treba da se sam no, pravo baš si, to brate, blamiraš. Jer, znaš, nismo ja i ti klinci više. Pravo možda bi ja pravio gluposti, nešto radio, neke idiotarije, ali mi ne ide više. Ma jesi u pravo. Uzmem nekad, sprdam se, zajebavam se, ali ne mogu sebi da dozvolim više neke stvari koje sam ranije mogao. Kimi, ja sam sjebao prošle godine život. Pa jesti, pa gledaj da popraviš to malo, jebem mater. Znam, ja sve dublje i dublje. Znaš, nismo ja i ti mali da se mi sad zaljubimo, da odlepimo, da kao ne znamo šta radimo. Jedino to ko te stvarno drma ta kriza srednjih godina, pa si prso, razumeš, zaljubio se. Što je najgore, nije. Ja napolju, brate, što pričam, evo ti brdo žena, zajebamci, pa evo ti ova mala zna. Kaže, ja njimo seks sa drugim, šta priča, što pričam. Brate, sprdnja za jebancija, žena, koliko hoćeš, sve to, bilo mi to. Uđem ovde, vidi mi, gotovo. To je dobro, ne znam što je to kao. Nema leka. Još uvek nema leka. Što bi rekli, nema leka, apoteka. A da se magistar Đedović posveti tebi, na primjer, kao Dejanu, možda te on izleči, izvede na pravi put kao Dejana. Zašto, magistre, ne posvetite se ovom ubogom čoveku da izađe na pravi put? Možda se onda zaljubim i u Denizije, evo te kod. Pa, dobro. Ništa kaže da si top danas. Da, sviđa mu se styling tvoj. Meni. Ša! Molim. Jedina luđa osoba od mene. Dobro, i Mihić. To, nije ona luda. To Mihić jeste. Mihić je ozbiljno ovaj. Da, ali se dosta folira, znaš. Da, pa kao da... Suzdržava se dosta. To, znaš, ali... Sada će on čovjek došao tu, kaže sebe, razumeš, ignorišu ga ljudi, neće da se druže s njim, ali jebi ga, znaš. Negde imaju razloga, negde ne, negde malo i on napravio sranja, razumeš, namerno neke veštačke frke. Imao je na početku to kao Jelena Golubović, nakvarnote, znaš, ono, ne skroz, ali ono, pecnete, uvedete malo, onda ljudi krenu da ga psuju. Evo ljudi, evo vidite kako me psuju, evo vidite šta mi rade, evo psuju majko, a pre tog i o njima, razumeš, evo šta mi rade. Znaš šta to li? Meni ovdje tu izme svi! Kažem, ko ti me psuje? I ovog bre napada stalno govoru, uvorio, nemoj ga psovati, nemoj ga dirati. Bezobrazan, a sad se malo smirio. Ej, jesi, sad si nešto kulturiška, brate. Sad si kulturiška, imaš ta izlaganja politička. Ono. On ima, on krene dobro. Što smo ja i Đedović rekli,
Mihić bude elokventan prvi 30 sekundi dok mu Đole ili Nevena ili ne dobaca nešto. Jebe mi ovo mamu ovo da se izobliči. A krene prvo naš ono... Kurvo! Sada prvi put su upali u realitiju. Otkud ovaj u realitiju? I da prebacim, da ne vidim posle 30 sekundi kad mu Đole ovi dobace nešto i onda da... Jebe mi ovo mamu ja... Da, da samo od jednom ono, prezupči čovjek. Zimi ti zima, uleti ti vruće. Je tako to ide. Da. Kako je bezobrazno ovo, devojko. Šta je Mima? Ja sam divno. Bolje nego tvoj dečko gruje, Mima. Sigurno. Pa dobro šta god. Imala je prošle nedelje dok nije imala budžet, ovaj klop. Jesi mu kupila nešto za uzvrat, s obzirom da si bila nakon njega na Valovu? Nisi mu ništa dala. Ne govori to pred zamagom da si zaštekala da, te, da ne bi našli. Ne znam ni Miha kako je prošao ove nedelje. Svi kao Zmago, Zmago, ja imam osjećaj da i ti Miha voliš da ga muneš. Ne? A pita Sandija Prenkina, rekao se ovdje, nikad nikom ništa nisam. No. Ne verujem ja da Mihić, on samo... Kaži mi, ste se pomirili ti i Sandi? On samo Irmi puder. Irma ga optužila da je ukrao sve pudere, ali znaš za to, Miki? Potukli ste oko pudera. Naći šorcić, brate, ikada. Koji? Da, da, ej, ima bolji. Koji ima? Bolji, plavi onaj, kao nekad iz 80-ih. A, jel on ima? Seksi onaj. Ali znaš onaj onako sa onim B izrezom onako. Znam, old school, onaj, tačno znam. Znate li koliko je on sad, koliko je on sad plavi? Plavi, plavi sa belom crtom onako ili na, rozom, ne mogu da setim. Znaš kakav mu je taj šorc, smeh. On je pravi porničar. Znaš koliko je Sandi sad srećan što je Borad Marijane? Orničar za ponje. Koliko je zaljubljen u nju zbog njega pljačkoj kućicu bio. Eto, vidiš. A stvarno ovaj šorci će, ne znam. Ma ima jači. Sandi, gdje ti onaj plavi tvoj šorc? Onaj isto seksi. Seksan, vidi ga seksana. Malo si dobio na stomaku i ti kakav si bio pre. Oni preko ovoga igre. Bolje Marijana igra od vas, jebote, život. Kako se kaže to kod vas? Šta? Od bojka, isto. Da. Od bojka. Nije, kod nas kaže volejbol. Volejbols. Da. Nema više vode, jel da? Ne. Zdrav, drabe vodu, ne, ja nisam pobedila se. Pa jedno ima tamo u ovoj flaši. Najče. Žao, mi je žao. Ajde, drugarice, upadaj. Ne mogu, brate, majke. Ne znam da li majicu onako je vruće. Češ jasno kao jedan. Vruće mi, brate, to crno ovo. Nemoj ti da stojiš. Da idem da vidim da li imam neku majicu. Imam vitamin D. Budala, ponesem par majčica.